Počela je nova školska godina, koja sa sobom nosi domaće zadatke, učenje... Joj, da, izvinjavam se. Da li vama ide učenje sa prijateljima ili se i vama isto ovako završi taj pokušaj? Napišite nam u komentarima. I hvala vam puno na 10.000 subscribera. Drago nam je što uživate u pričama naših drugara. Hajde da zajedno dođemo i do 20.000. Ne zaboravite da možete pogledati i naše ostale avanture na YouTubeu i zapratite nas na Facebooku, Instagramu i TikToku. Vidimo se!